Koliko je 1 i 1? U filozofiji to je diskutabilno pitanje, u ekonomiji trebalo bi da bude 2. Često slušamo da smo lideri u regionu po privrednom rastu i po platama, a stalno nam se najavljuju i nove fabrike. Krvnu sliku srpske ekonomije pokušat ćemo da uspostavimo sa jednim od najboljih stručnjaka ekonomskih analitičara i odgovornim urednikom NIN-a, Milanom Ćulibrkom. Dobar dan, gospodine Ćulibrk. Dobar dan. Krenut ćemo od pitanja subvencija na jugu Srbije, odnosno u Nišu. Imamo mnogo fabrika koje se subvencionišu i stalno se najavljuju nove. Ono što je moje pitanje jeste da li postoji drugačiji model da se dođe do zapošljavanja i da li te firme donose rast i kakav rast? Ja sam ubeđen da postoji drugačiji model. Ako nema drugog načina da uvučete investitora u neku zemlju, nego morate da ga potplatite na neki način, što subvencije zapravo jesu. Postoji drugi način da država koja inače nema mnogo novca, kao što je Srbija, ne plaća u kešu strancima, nego da se napravi ugovor sa njim da on će biti 5 ili 10 godina narednih oslobođen poreza na dobit. Po tom osnovu on može da dobije čak i više nego što mu država da kao subvencije za direktno otvaranje novih radnih mesta. Ali je poenta drugačija. Vi ovako unapred dajete keš, a onako mu opraštate porez koga ne bi ni bilo za budžet da taj investitor ne dođe ovde. Dakle, samo treba stvari obrnuti drugačije, ništa se ne bi promenilo. Ista zaposlenost bi bila. Pa ja verujem da bi možda bila i veća. Jer ako vi oslobodite nekoga da plaća porez na dobit, a on, kako vam kažem, Srbija uz Albaniju i Makedoniju ima najniže plate u Evropi, Ukrajinu naravno ne računam, pošto tamo poluratno stanje. Dakle, najniže plate u Evropi. Ako vi njemu, pored toga, još morate da dajete 10.000 evra subvencija po svakom zaposlenom, ja ne vidim gde je tu ekonomska računica. Drugi problem sa tom pričom o subvencijama jeste što mi nikada iz NIN-a nismo uspjeli da saznamo kolika je stvarno prosečna zarada u firmama koje su dobile subvencije od države. Uspevamo to posredno preko finansijskih izveštaja na kraju godine, pa podelimo sa prosečnim brojem zaposlenih i onda dođemo do frapantnih podataka da je u nekim od takvih firmi prosečna plata bila manja od zakonskog minimuma, što je nemoguće, što ne bi smelo da se dešava, ali nažalost iz finansijskih izveštaja tako proizilazi, što znači da država apsolutno ponekad toleriše čak i kršenje zakona koje je sama donela. Nastranu to što mi ne znamo da li doprinose na zarade u svim od tih firmi plaćaju poslodavci, zapravo vlasnici strane, ili ih plaćamo mi kao poreski obveznici ove zemlje, što je recimo bio slučaj sa Fiatom i tako dalje. Ni mi nismo saznali koliki su... Pa nećemo ni saznati nikada, kao što nećemo saznati ni koncesioni ugovor za aerodrom, iako je premijerka i ministarka Mihajlović, iako su obećavali to još u januaru 2018. da ćemo saznati to najkasnije u septembru 2018. Evo nas na kraju maja 2019. nismo saznali i smem da se kladim da nećemo nikad saznati. Kad smo se dotakli aerodroma, pratili ste tu situaciju, sada je Air Srbija dobila sve linije. Mnogi kažu da je cela operacija bila upravo zbog toga da bi na kraju Air Srbija ušla na niški aerodrom. Pa ja nisam siguran da li je zbog Air Srbije da bi ona izbacila low cost kompanije ili je zbog koncesionara na Beogradski aerodrom da se spreči dalje razvoj aerodroma u Nišu koji je imao jedan uzlazni trend i u kojem se svake godine broj putnika značajno povećavao, a to onda predstavlja opasnost za jedan od elemenata koncesionog ugovora koji predviđa da će se u narednih, ne znam, 15-20 godina broj putnika sa aerodroma Beograd poveća sa 5 na 15 miliona. Da se Niš normalno razvijao, ja nisam siguran kako bi ono moglo da se realizuje. A s druge strane, ako se ne poveća broj putnika na beogradskom aerodromu na 15 miliona, plašim se da možda postoji u ugovoru odredba po kojoj će država iz budžeta morati da nadoknadi deo izgubljenog novca od taksi ako broj putnika ne bude 15 miliona. Zato bih ja voleo da vidim taj ugovor, ali se plašim da ga nikada nećemo videti. Država kaže da ona će bolje upravljati niškim aerodromom. Poznato je kako je država dobar vlasnik, dakle, šta god da pipne, to se osuši. Bukvalno tako. Dakle, mi smo slušali, evo, slušamo godinama unazad kako je prioritet sada države reforma javnih preduzeća, a onda posredno saznamo da je u 2018. na osnovu
preliminarnih finansijskih izveštaja profit javnih preduzeća bio 5 puta manje nego 2017. Pa kako je ako je sve reformisano? Pa kako ako sve super funkcioniše? I drugo, kad je to država bila dobra vlasnik? Pa državne banke koje su propale, koštale su poreske obveznike ove zemlje 1 milijardu evra. I propale su, gle čuda, uglavnom banke u kojima je država bila vlasnik. Da, je li tu problem zato što je država vlasnik ili zato što nema dobrog upravljanja? Problem je što je država vlasnik, ponaša se kao da je u pitanju Alajbegova slama i nema profesionalnog menadžmenta, njoj zapravo nije ni bitno da tu, kako se time upravlja. Nije problem u suštini vlasništvu, da li je vlasnik privatni ili državni. Postoje državne kompanije na zapadu koje bolje postoje od privatnih, zato što se profesionalni menadžment postavi i njihova primanja zavisi od rezultata kompanije. Za mene problem ne bi bio da direktor jednog velikog javnog preduzeća u Srbiji ima platu i 1 milion evra godišnje, pod uslovom da njegova firma ostvari profit od 500 miliona evra. A nama je problem ako... Za mene je problem ako taj direktor ima ograničenu platu na 1000 evra mesečno, a firmom ostvari 150 miliona evra gubitaka, kao što je do predaje Kinezima ostvarivao Železara u Smederevu. Ili RTB Bor, kojim je upravljao Blagoje Spaskovski 10 godina neprekidno. Dobro, u jednom intervju sam video da kažete da je Železara jedan od uspeha ove vlade. Jeste, zato što ne pravi više gubitke koje mi trpimo, ili bar ne znamo da trpimo, a ja verujem da i Evropska unija, pre svega zbog proizvođača čelika unutar Evropske unije, jako vodi računa da nema direktne državne pomoći iz budžeta Srbije za Hestil. Ono što je sada problem za Železaru jeste te kvote koje su uvedene i ona ove godine neće moći da ostvaruje dalje rast proizvodnje kao što je planirano i dalje rast izvoza na evropsko tržište, a to je zapravo najveći rast se i ostvarivao izvozom čelika u Evropsku uniju. Pomenuli smo i plate i BDP. BDP je nešto što se, ono ukupno što se stvori u jednoj zemlji, pa jesmo mi lideri u regionu po BDP-u u Evropi, smo treći po rastu. Jesmo treći po BDP-u, po platama od ozdo. Dakle, u odnosu samo smo bolji od Makedonije i od Albanije. Što se tiče BDP-a, fascinantno je koliko vlast ume da od 1,1 nisu 2 nego 4, da ona izvuče samo jednu jedinu godinu i da na osnovu te godine nas proglasi evropskim rekorderima, iako nismo čak ni među 3, nego smo 8. prošle godine bili u Evropi. Ono što je problem za ovu vlast, što ona uporno izbjegava da kaže i da prizna, od 2012. do 2018. odnosno do kraja prošle godine, koliko su oni na vlasti, prosečna stopa rasta je manja od 2%, 1,8. U istom periodu ceo svet je u proseku rastao po stopi od 3,5%. U istom periodu sve zemlje iz okruženja, našeg direktnog okruženja, Rumunija, Bugarska, Bosna, Crna Gora, Albanija, su raste po prosečnoj stopi od 4,5%. 2,5 puta brže od nas. Pa kako smo mi to lideri? Meni to liči da mi idemo brzinom 30 na sat, ispred nas je auto 5 km, ispred nas i vozi 60 km na sat i mi kažemo samo što ga nismo stigli. Pa nikad ga nećemo tim tempom stići. Nažalost. Znaš, BDP je daleko manji od... Mi stalno govorimo o budućem BDP-u. Siniša Mali, ministar financija, sada je fasciniran procenom Svetske banke da će 2023. godine BDP po stanovniku Srbije biti oko 10.000 dolara. Ali gde smo sada? I gde smo sada u odnosu na zemlje centralne i istočne Evrope? Dakle, mi smo pre 2009. godine, na početku globalne krize, Srbija prosečna BDP po stanovniku je bio negde na nivou od 62% BDP-a po stanovniku u zemalja centralne i istočne Evrope. Posle 8 godina mi smo sada na 54%. Znači, mi smo smanjili, znači, naš zaostatak je sada mnogo veći nego što je bio pre 10 godina. Pa kako to stižemo? Kako to prestižemo kad smo sve gori u odnosu i u poređenju sa zemljama centralne i istočne Evrope? Da, u periodu od 2000. do 2008. Stope rasta su bile daleko veće nego sad. Ne, daleko veće, ali... Uslovi su bili drugačiji. Jesu bile daleko veće. Ali su uslovi bili drugačiji. Dakle, mi se hvalimo da je 4,3 rekordan rast u zadnjih 10 godina. Tačno.
ali niko ne spominje da je stopa od 4,3 koja je rekordna u posljednjih 10 godina bila najniža stopa rasta od 2000. do 2008. Ali će vlast reći da su sada uslovi drugačiji posle 2008. Tačno, i vlast će reći takođe da svi njeni kritičari ne pominju 2009. kada je bio dramatičan pad bruto domaćeg proizvoda Srbije od 3,1%. Tačno, bio je pad. Ali te 2009. godine, u 100 zemalja sveta je bio pad bruto domaćeg, bile su u recesiji. I taj pad je u Nemačkoj bio između 5 i 6%. Taj pad je u zemljama Skandinavije bio Estonija, Litvanija, Letonija, 15%. U baltičkim zemljama je pad bio 15%. U međuvremenu, sve su te zemlje daleko otišle u odnosu i nadoknadile taj pad. Ali posle toga, još 2 godine je Srbija bila u recesiji, i to posle promene vlasti, posle 2012. Tako je, 2014. i 2016. te 2016. Samo još 2 zemlje u Evropi su bile u recesiji, osim Srbije. I 2014. je bilo 10 zemalja. Dakle, uslovi se jesu promenili, ali, kako da vam kažem, zavisi od trenda. Ako ste u većinskoj grupi zemalja, pa izgleda niste mogli nešto mnogo ni da uradite. Ali se zaboravlja, kad ste vi jedini u recesiji, a svi drugi rastu, e onda je nešto drugo problem. Dobro, ali kad dođe MMF, oni kažu da je sve u redu. Sve u redu, zato što su javne financije stabilizovane, ima viška u državnoj kasi, Srbija može da otplaćuje svoje dugove, ne postoji nikakva opasnost da neki strani poverilac ne bude isplaćen, i to je glavni posao MMF-a. Njih nije briga da li će naše plate biti 300, 400, 500 ili 600 evra. Dakle, oni se time ne bave, oni se... To je njima sekundarno pitanje. Njima je ključno pitanje finansijska stabilnost zemlje, da imamo dovoljnu devizne rezerve, da imamo spoljnu likvidnost, da smo sposobni da plaćamo dugove, da ne zapadnemo u dužničku krizu. Strukturne reforme njih ne interesuju. To nije njihov posao, to je posao Svetske banke. I oni se u to manje više i ne mešaju. Zato mi imamo taj aranžman koji nije obavezujući. Tako da vlada nije ni obavezna prema MMF-u da bilo šta uradi. Da, ovde svi misle da je MMF loš policajac koji je smanjio penzije. MMF nikada ne donosi odluku o smanjenju penzija. Odluku o smanjenju penzija donela vlada. Vlada je imala nekoliko mogućnosti da izabere da uravnoteži javne financije. Kada više trošite nego što prihodite, svaku domaćinstvo mora da vidi način na koji će ispeglati tu razliku. Da li će pokušati da poveća sopstvene prihode dodatnim angažmanom, honorarnim radom, ili će smanjiti troškove? To zavisi od svakog domaćinstva. Tako zavisi od države. Država je rešila na najjednostavniji za nju način da smanji plate i penzije. Plate je mogla da smanji s obzirom da je ona poslodavac. Penzije su nešto drugo jer su penzije stečena prava. I penzije se utvrđuju na osnovu zakona koji je retroaktivno pogažen. Ja se plašim da to jednog dana može doći na sud. Ja mislim da je zbog toga MMF insistirao da se promeni zakon o privremenom smanjenju penzija. Upravo iz straha da bi jednog dana neki sud, da li posle promene vlade, pa možda će, kad se promeni vlast, možda će neki drugi ustavni sud reći da to je bilo nezakonito, i šta će se onda desiti? Onda ćemo svi mi kao građani, poreski obveznici, morati da servisiramo, vraćamo taj dug, kao što se nekada vraćao dug za penzije posle Miloševića. Kao što se vraćala stara devizna štednja. E tako će možda i ovo da se pretvori u javni dug, pa ćemo i taj deo morati mi vraćati. Da, kad smo tu kod plata, malo pre, prosječna plata je 52.426 bila u februaru. To je još daleko od tih 500 evra koji su obećani nekoliko puta. Ja sam rekao, obećao sam i prošle godine, pošto je predsjednik to govori od Božića 2016. Evo već 3. godinu zaredom ponavlja. Ja sam i prošle godine, 3. januara, bio sam gost na N1 i rekao sam da ću podneti ostavku na mesto glavnog urednika NIN-a ako do kraja te godine prosječna plata bude 500 evra u Srbiji. 3. januara ove godine desio se slučaj da sam isto bio na N1, ponovio sam to obećanje i ponavljam ga i pred vama. Daću ostavku ako ove godine prosječna plata bude 500 evra. A kada mislite da je ta cifra realna? Ili je to predviđeno? Krajem 2020. početkom 2021. Stvar je vrlo jednostavna. Ako imate rast bruto domaćeg proizvoda od oko 3%, jer ove godine neće biti 3,5% kao što je vlada planirala, zato što je strašno usporavanje se dešava od drugog tromesečja prošle godine. Prvom, drugom tromesečju prošle godine rast je bio 4,9, pa je onda pao na 4,1, pa na 3,4, pa sad u prvom tromesečju ove godine na 2,3. To je silazni trend.
I on se ne može preko noći preokrenuti odjednom da se sve to ispegla. Dakle, ove godine teško da će imati veći rast od 3%. Ako imate rast, realni rast od 3% i imate neku inflaciju od oko 3%, pa ne mogu plate da vam povećaju se za više od 6%. Ono što... A da ostane sistem da funkcioniše, da ne dovedete u opasnost ceo sistem. Da, ono što obični ljudi uvek pitaju, još jedna dilema, kako to da se više zadužujemo, da smo se više zadužili od 2012. a da je javni dug pao? To je, ima nekoliko elemenata cele te priče. Dakle, jeste naš dug u posljednjih godinu i po dana miruje, negde oko 24 milijarde evra, ali evo ga, muštuluk, juče je bila Skupština Srbije, usvojeno nekoliko zakona kojima su ratifikovani međunarodni ugovori. Ja na brzinu što sam sračunao, to je nekih milijardu i po evra novog duga koji ćemo morati da vraćamo i on će vrlo brzo da se pokaže u javnom dugu. Šta je poenta? Promijenjena je metodologija obračuna bruto domaćeg proizvoda. Za 2,2 milijarde evra je preko noći povećan BDP Srbije. Kada dug od 24 milijarde povećan, mislite u papirima? U papirima, promijenjena je metodologija, on se drugačije obračunava. I pošto više dug od 24 milijarde evra ne delite sa bruto domaćim proizvodom od 38, nego sa više od 40 milijardi, vama relativni udeo padne na 50%. A da pri tome ni za 1 evro se nismo razdužili. Sad je oko 56, 55, koliko? Manje je od toga, manje. Sad je verovatno negde oko 53-4%. Ali je to matematika. Mi dalje dugujemo 24 milijarde evra. I šta je poenta? Evro je pao za 5% u posljednjih godinu i po dana u odnosu na dinar. Dolar je pao za više od 10%, 11-12%. Mi trećinu duga imamo u evrima, trećinu duga imamo u dolarima. Kada bi se kurs evra i dolara samo vratili na nivo gde su bili, da se evro vrati na 124 gde je bio pre dve godine, i ako se dolar vrati na 115 gde je bio pre takođe dve godine, naš dug će automatski da poraste sa 24 na 26 milijardi evra. Imamo još jednu tu, stalno se hvale da imaju suficit u budžetu. A velike svetske ekonomije imaju veliki deficit kao što je Amerika, pa je li suficit dobar ili loš? Za nas u početku suficit je bio dobar u smislu da smo prestali dalje da se zadužujemo, jer smo u jednom trenutku počeli da pravimo minus u državnoj kasi od 2 milijarde evra. To je bilo 2013. Takođe za vreme ove vlasti rekordan deficit je napravljen. U to vreme je premijer bio Dačić, ministar financija bio Dinkić, to smo mi izgleda zaboravili, to se sve tretira kao bivša vlast. Jeste bivša do duše, ali oni su zaslužni. Poenta je u tome što ni suficit nije baš za pohvalu, pogotovo kada vam se usporava privredni rast. Fiskalna politika, između ostalog, služi da bude anticiklična, odnosno, kada vi upadate u usporavanje rasta, da povećavate državne investicije, a to vam znači pojačano trošenje novca iz budžeta i onda se ne hvalite suficitom. Vi imate usporavanje rasta, a hvalite se da vam stoje... A gde treba da se ulaže? U infrastrukturu, pa ljudi, 25 godina se grade koridori. Koridor 10, istočni krak, evo, završila se Grdelička klisura, istočni krak još nije gotov. Tender za koridor 10 je raspisan 94. godine. Dobila ga je Beogradska banka koja je umeđu vremenu ugašena, ne postoji, i dobila ga je firma Borovica Transport za koja za danas ne znam da li postoji. 25 godina kasnije, koridor još nismo završili do kraja, a hvalimo se viškom u budžetu. Gospodine Ćulibre, kad ispričate sve ove podatke, vi radite i vodite NIN, često vas smatraju opozicijom. U nedostatku opozicije, kako se uopšte branite od tih kvalifikacija? Ja se ne branim. Zašto su novinari postali jedina opozicija? Pa postali su zato što nemamo pravu opoziciju, realno, zato što mi radimo ono što bi zapravo trebalo da radi opozicija, što pokušavamo da belo kažemo da belo je, ako je crno kažemo crno je, bez obzira na cenu koju ćemo zbog toga platiti. I šta je tu poenta? Poenta je samo u tome da li je nešto tačno ili nije tačno. To je suština. Nas, kao nedeljnik koji insistira na istini, obavezuje javni interes. I mi zaista se trudimo da sve što radimo bude u javnom interesu, da podaci budu provereni, da se ne pozivamo na neproverene izvore
Vrlo jako pazimo da ne bi, jer znamo, ako se ogrešimo o profesionalne i moralne standarde, nećemo kao poput tabloida završiti na sudu 6 godina suđenja, da ćemo se presuditi za mesec dana i da ćemo biti osuđeni. Zato jako vodim računa o tome da sve ono što pišemo je tačno, ali kako da vam kažem, čini mi se da smo došli u situaciju da je sada stvarno nema važnije stvari nego objavljivati podatke koji su tačni, provereni, istiniti, jer je toliko mnogo marketinga, toliko se sve pretvorilo u PR da je to strašno. Pri kraju smo, šta mislite, koji je srpski političar najbolje razumeo ekonomiju? Ja se plašim da osim posle pokojnog Đinđića, za koji su mi i neki ljudi, profesor ekonomije, govorili da ih je zvao da sa njima razgovara po 2 sata i da je znao da od ujutru do 8, naveče do 8, da izređa 10 različitih profesora, različite provenijencije, nekih liberalnih, nekih socijaldemokratskih, orijentisanih, nekih ovakvih, nekih onakvih, da posle razgovora sa njih 10, on ih sazove sve pa da ih pita jesam ja dobro skapirao da je suština ovog problema u tome i tome. Ja se plašim da mi nakon toga nismo imali jednog ozbiljnog političara koji se baš dobro razume u politiku. Pa da imamo jednog sada koji se u sve meša, ali čini mi se na jedan pogrešan način. I na kraju, često ljudi kažu, pa vas zapitam, da li je komunizam bio bolji? Nije bio bolji, ali ni ovo ne valja ništa. Hvala vam, gospodine Ćelibrk. Hvala i vam. Bila ova emisija 15 minuta, moje ime je Milan Zirojević.